Kako se vikaš? Petar. Siguran li si? Jesam. Omiljeno mjestovo Belgrad. Jeste. Koje? Jeste. Aha, izvini. Omiljen profesor. Božena Jelušić. Dok u Belgrad bi nosilo ime na dramski tekst. Prokleta Avlija. Najčestio zbor što go kažeš na svojite sinovi. Polako. Najčestio zbor što im go kažeš na tvojite konji. Polako. Teatar ili film? Od oba. Galop ili kas? Galop uvijek. Montevideo ili Jesam samuraja? Izeš mi ja. Dok ako ne bi bil glumec, što bi bila tvoja profesija? A već jest. Na Jupiter so sebe bi ponel što? Jabuku. Zašto? Da imam. Honorar ili mesečna plata? Honorar i mesečna plata. Rekol konju, što sakal da kaže? To je između nas dvojice. Da li si pomina dobro, ovo je nekoliko sekundi? Ali moraš to da mi prevedeš, šta je? Hvala tebi, svratite, evo, malo smo u radovima. čekamo se u Skopje, da napravim meritum. Doći ćemo, bio sam tamo. Imam i rodbinu po Skoplju, čoveč, šta ti? Stvarno? Pa da. Ti благодарам. Petar Strugar i Trn Time se gledamo naredne epizode. Ćao.